nosioci pasoša koordinacione uprave vlade Srbije, uglavnom Srbi koji žive na Kosovu, po navodima Evropske zajednice ne mogu da putuju u zemlje Evropske unije bez viza. Inače, prema kosovskom zakonodavstvu, za dobijanje pasoša Kosova nije potrebno odreći se državljanstva Srbije. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Kosova su kazali da su, kao i uvek do sada, spremni da izađu u susret svim zahtevima kosovskih Srba za dobijanje kosovskih dokumenata. Svi koji žele da dobiju kosovska lična dokumenta treba da se prijave i registruju u matičnim knjigama rođenih Kosova. Potreban je izvod iz matične knjige Srbije od pre 12. juna 1999. godine ili izjava pred zvaničnicima Kosova, dva svedoka koji imaju kosovska dokumenta. Drugi potez je podnošenje zahteva za dobijanje kosovske lične karte, za šta je osnovni uslov izvod iz matične knjige kosovskih institucija. Lična karta se dobija po pravilu najduže u roku od 10 dana od podnošenja zahteva. Sledeće je podnošenje zahteva da bi se dobio kosovski pasoš koji se po pravilu izdaje u roku od 10 dana od podnošenja zahteva. Za ličnu kartu i pasoš treba platiti administrativnu taksu od 10, odnosno 15 evra. Sva dokumenta od izvoda iz matične knjige rođenih do pasoša se dobijaju u odeljenjima za civilnu registraciju u opštinama gde žive podnosioci zahteva. U vladi Kosova su rekli i da će, ukoliko ima značajnijeg interesovanja kosovskih Srba za pasošima, učiniti sve što je moguće da se procedure ubrzaju. Ocenili su i da sve zavisi od političkih odluka institucija Srbije i podrške koju, kako su dodali, one mogu dati kosovskim Srbima da se snabdeju kosovskim dokumentima. Smatraju da će, ukoliko te podrške ne bude, broj onih koji će tražiti kosovska dokumenta biti manji od realnih potreba i broja Srba koji imaju pasoše koordinacionog centra. Iz vlade Srbije je nedavno saopšteno da su u toku pregovori sa zvaničnicima Evropske unije kako bi se omogućilo da pasoši koordinacione uprave budu validni i u procesu liberalizacije viza za Kosovo. Inače, i do sada ti pasoši nisu mogli biti korišćeni kao putne isprave u putovanjima u zemljama Evropske unije. Evropski parlament je 18. aprila usvojio odluku o viznoj liberalizaciji za Kosovo, a po kojoj će kosovski građani moći slobodno da putuju u države Schengen zone od 1. januara 2024. godine. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.